ja sam Dragana ispred ICT Hub-a i večera se još jednom okupljamo na ICT Hub meetupu na temu prodaja. Sa vama večeras Marinka Jokapić i ukoliko bilo ko ima neko pitanje, slobodno me pozovite, ja ću da vam donesem mikrofon i možete slobodno postavljati pitanje u toku prezentacije. Evo, kako što Marinka. Pa, dobro večer svima, Parmija, dobro večer. Dobrodošli, ja sam inače na trećem Fairvexu danas, tako da ću probati da iznesem ovo što sam spremio, ali ako ste me gledali pre i ako to ne bude baš onako energično kako inače bude, nemojte previše da mi zamerite. I čisto da znate, treba će 4 do 5 jakih muških ako padnem da me iznosite napolje, jel? Ok, znači današnja tema o kojoj bi pričao, znači vrlo uska niša, vrlo uska tema, to je free trial kao alat prodaj. I pre svega znači business to business SaaS prodaj. Nastavi, nisam tu. Mogu si vas, čoveče, da se manje. Pa ja sam čovek. Znači free trial kao alat u software as a service prodaj. I sad, razlog zašto sam se uopšte odlučio da pričam o ovoj temi jeste, kao i većinu tema koju sam ovde u Playgroundu obrađivao, jeste što mi ovo vrlo intenzivno koristimo u našem sales procesu, odnosno sales cycle, i ako imate neki SaaS i zavisi vam prodaja toga od tog besplatnog korišćenja ili free triala, onda se nadam da ovo što danas će barem malo otvoriti vrata kako u stvari dizajnirati pravi free trial, a da na kraju ishod bude da oni to hoće i da kupe. A zato smo tu, da oni kupe. Tako da, zamislio sam da ovo traje otprilike između 45-50 minuta, plus šta god bude bilo, znači vaših pitanja na kraju toga. I onda bih, pošto sam sa nekima se već pričao, s nekima nisam, zajedno sa ICT Hub-om i ICT Hub Ventures pravimo business to business SaaS sales program koji ću u 2-3 slajda, znači 5-6 minuta samo kratko predstaviti, a i kampanja će krenuti negde u toku sutrašnjeg dana, pa možete vidjeti šta smo to u stvari spremili što s toga tiče. Ako imate nekih pitanja, vi mene slobodno prekinite, ako mislite da lupam gluposti, opet slobodno me prekinite. I ja ću raditi skoro. Tako da ajmo da, ugasiti monitor. Ok, znači, počeo bih nekih osnovnih principa. Prvi je taj stari sistem prodaje, znači always be closing, to malo danas ne funkcioniše. Umesto toga, naročito kada radite u trialu, a vidjet ćete posle jedan od ključnih stvari da se on kreira zajedno sa potencijalnim klijentom, jeste taj ABT, always be testing. Znači uvek provjeravajte, znači gde se tačno nalazite i koliko ste vi zajedno blizu sa njim da on donese neku, znači pozitivnu ili negativnu. Ovo se isto nekako mora napomenuti gde prodavci stvarno, pogotovo u poslednje vreme, ta rast prodavca 21. veka, gde su se nekako vratili ti neki stari principi iz 50-ih, 60-ih, a to je da nema veze to sa vama. Znači, klijent mora da dobije vrednost. Znači, nije bitan vaš proizvod, nije bitna vaša usluga. Znači, bitno je ono što klijent vidi kao glavnu vrednost. Ako on vidi tu vrednost, onda ćete proći. Znači, ovaj problem sam ono što sam ja primetio, pogotovo kod teh osnivača, jeste da su, kao tako, zaljubljeni u neke svoje fičere. Znači, on je to, radio na tome 6 meseci, oblikovao ga je, posvetio mu puno ljubavi i sad kako to sad da taj klijent uopšte to ne ceni? Pa, zato što se ne radi o njemu, nego se radi o klijentu. Ono što vi morate da znate, čak recimo i pre nego što uđete, pre nego što traje, jeste šta je to success za klijenta. Znači, kako vaš klijent vidi uspeh.
Ja ću dati dva primjera iz Content Insights-a. Ne znam jel znate šta radi Content Insights, neki znaju, neki ne znaju. Mi smo big data analitika za online izdavače. Znači, mi pravimo, analiziramo kako sadržaj velikih novina, magazina, koji je učinak njihov na webu. I daću vam ovdje dva primjera. Za jednu kompaniju uspeh bio da znaju koliko izdaju članaka u toku nedelje. Znači, to nisu znali. Veliki izdavači. Veliki regionalni UK izdavači. Dok ostali imaju puno kompleksnije i složenije ciljeve. Znači, morate znati šta je to u stvari uspeh za te vaše klijente. I sve one tehnike kojima ste možda čitali, možda niste, znači taj hard close, znači Zig Ziglar, Tom Hopkins, Jeffrey Gitomer, znači matora garda, sve te close-ove koji su oni pričali po knjigama i po trening videima, znači za tim nema potrebe kad se ovo uradi kako treba, znači kad se treba dizajnira kako treba. Sad, ovdje imam par grešaka koje sam ja vrlo iskusno napravio, jel? Pa bi čisto da podelim sa vama kako da ne napravite greške, odnosno kako da taj trial ne traje duže nego što bi to zaista trebalo. Prva stvar, naravno, pogrešni ljudi testiraju vaš proizvod. Znači, vraćamo se skroz na početak, a to je taj kvalifikacija klijenta, odnosno da li ja zaista znam ko su ti ljudi kojima ja prodajem. Znači, da li sam ga ja pravilno kvalifikovao. U našem slučaju, mi smo vrlo rano naučili da to moraju biti urednici, znači ljudi koji su glavni urednik i njegovi zamenici ili taj managing editor koji je u stvari izvršni oficir u svakoj organizaciji, ne data analitičari, ne CEO, ne. Znači, mi smo vrlo rano naučili kako se zove, ko su pravi ljudi. Znači, to isto važi i za vas. Znači, ko su ti ljudi koji vam učestvuju na trialu. I da li oni mogu, znači nemojte se plašiti da pitate da li mogu da donesu prodajnu. Da li oni mogu na kraju triala da kažu da. Znači nemojte se plašiti da to pitajte. Kvalifikujte odmah, nemojte gubiti vreme. Ok, ovo je nekako, self-explanatory, ali ajde da ga pomenemo. Često se desi, pogotovo mi kad smo radili recimo trening sesije, da smo vrtili jednu te istu priču svim klijentima i onda na kraju triala, postavili ciljeve, ispunili sve, a on kaže ne. Zašto sad rekao ne kad smo sve ispunili? Znači, ono što bitno jeste mora pronađete šta je taj pain. Znači, zašto je on u stvari uopšte pristao da isproba ovo. Danas smo recimo imali demo sa jednom ogromnom grupacijom svetskom koja proizvodi sportski kontent za preko 40-50 najvećih, znači proizvod za Premier ligu, za UEFA, za NFL ceo, gde jedan u feature-u kaže ovo uopšte nije relevantno za mene. Ok, dobro, ali šta jeste relevantno? Čovek kaže, pređem i upalemo sa lampice. Znači, nemojte se plašiti da pitate te stvari. Ne čitate misli, barem dok me Elon Musk ne ugradio. Znači, poveo da će biti sve zabavno. I puno je jednostavno. Nove dating knjige od i ovo, znači, već smo pomenuli, nema veze sa vama, ima veze s njihovim ciljevima i da li vam je stalo u stvari do klijenta ili vam je stalo do njihovog novca. Ima jedna sjajna, nije anegdota, jedna seminar koji je Jeffrey Gitomer držao, to kaže ovako, zamisli, znači, kad ste vi u sobi sa klijentom, sami, koja je najvažnija osoba u toj sobi? Klijent je tako. Sad zamisli, evo na pustom ostrvu si ti i tvoj klijent i jedan od vas ne mora da umre. Koga izabereš? Znači, ipak klijent nije najvažnija osoba na svetu. Tako da, ovo i naročito kad nemate para i kad ste u nekom bootstrap modu i kad je svaki ugovor bitan, ovo je nekako jako se često ovo ovde izgubi iz vida. I znam da nije lako, ali znači, njihovi problemi, njihove potrebe
I zadovoljenje svega toga nekako mora da dođe na prvo mesto da bi uopšte imali bilo kakve šanse da radite sad. Jednu stvar sam samo preskočio, što mislim da je veoma bitno, a to je nepostojanje sales procesa. Znači, dok mi nismo napravili naš sales proces, znači od lead gena, znači od samog početka do kako izgleda predaja successu, pa posle successa ja već radi sa njima šta oni rade, jako puno stvari se izgubi u celom tom funnelu, u celom tom leku, ako nemate izmapirano sve iz početka do kraja, znači taj buyer's journey. I uvek imajte u vidu, znači vi se prilagođavate njihovom kupovnom procesu, a ne oni vašem prodaju. I napravite takav sistem da bude fleksibilan u odnosu na njihov, znači na kako oni kupuju. Ne kupuje isto korporacija od 5000 ljudi i mala kompanija od 100. Da znate. Dve vrlo bitne stvari i ovo u principu na tom sales programu mi posvećujemo 4 sata ovome, a to je kako mapirati sve kupce. Ja ih zovem kupci, jer imate više različitih kupaca u jednoj organizaciji, znači imate ono ko će dati pare, znači on potpiše, jel? Sad ako idete dovoljno visoko, to je uvek jedna osoba, ili je predsednik borda, ili je CEO, ili je neki procurement officer, to je obično bude jedna osoba. Onda drugi kupac je onaj ko vam koristi proizvod. Treća osoba su, koji god gatekeeperi su tu u pitanju, mogu biti s tehničke strane, mogu biti sa pravne, pošto smo mi analitika, jedan od naših pravnih gatekeepera su GDPR oficiri, ako znate šta je GDPR i šta donosi, od 20. nekog maja stupa na snagu u Evropskoj uniji, znači mi moramo da budemo compliant sa tim. Imali smo recimo sa onim CBS-om taj neki SOC 2, tako da gatekeeper ne mora da bude sekretarica, može da bude njihov CTO koji će reći, brate, ova tehnologija koja je pravilna, znači nemoj. Znači to isto može da bude gatekeeper. Tako da morate znati ko su svi kupci, kako njihove probleme rešiti i ubrzat ćete puno celokupan, ne samo trial period, nego i celokupan sales proces. I onda postoji stotine knjiga napisane na kako prodavati C-levelu i ne znam, kako uhvatiti te visoke direktore pa njima. To je po meni, sad možda malo pretencija za svoje strane, ali je retardirano. Zašto? Zato što se obraćaju decision makeru, a ne celokupnom decision making procesu. Znači, puno je efikasnije da se fokusira to kako izgleda njihov proces donošenja odluka i onda na osnovu toga mapirati celokupan trial ili vaš sales proces u ovom slučaju, nego da se fokusirate, ok, ko je CEO? Who the fuck cares? Ok? Evo ovo smisla sad, do sada, ovo što sam izgleda to, ovako na drogirano. Dobro, ajde onda da uđemo u neke stvari koje smo mi koristili da izdizajniramo trial, gde recimo da smo trenutno na između 80 i 81-2% uspešnosti. Znači od 5 kompanija nama 4 potpišu. Ne ulaze previše često, ali kada uđu. S tim što je sad naša strategija promenjena da se fokusiramo samo na jako velike izdavače, tako da i taj sales proces malo. Znači ovo je prva stvar. Ok? Znači, dizajnirajte ga zajedno sa njim. I možda i najvažnije od svega, znači, oni moraju da znaju kako će izgledati. Znači, to uključuje celokupan timeline, znači, celokupnu vremensku liniju. Znači, prvi trening imamo tada, prvi sastanak tada, review, šta je napravljeno, šta je urađeno tada, koji su milestoneovi ispunjeni, šta je napravljeno, znači, sve, dizajnirajte ga zajedno sa njima i gledajte da se to uklopi u to kako oni donose odluku. Znači, da li je to u skladu sa tim kako oni donose odluku. Jel ovo ima smisla? Ima neko iskustva sa dizajniranjem triala do sada?
Neko pravio nešto. Da? Ne? Farmija? Vi niste ništa pravili, jel? Niz vodu sve. Ok. Sad, šta ovde u stvari treba zapamtiti? Treba zapamtiti da jako morate paziti na njihovo vreme. Što znači da svaki put kada zakazujete call ili zakazujete sastanak, opet govorim vam iz grešaka koje smo mi tako vrlo razdragamo napravili, znači da svaki sastanak i svaki call bude vrlo efikasan, vrlo precizan i da vrlo jasno znate šta je agenda i da se bukvalno ide po agendi. Ono što je moj savjet je da kad zakazujete sastanak, ako zakazujete preko Hangoutsa ili preko maila ili preko kalendara ili preko bilo kog softvera koji koristite, uvek napišite agendu i u minutima. Znači, ovde pričamo 5 minuta, onda ovaj priča ovome 5 minuta, ove 3 minuta. I onda oni vrlo jasno znaju koliko će da traje, koliko će vremena. Pokazuju da ste pre svega profesionalci, a ne neko koji si išao s ulici i dovatio se kompjutera. A druga stvar, vidit će da ćete biti vrlo efikasni i znaju da su praktično u dobrim. To bi bila recimo tačka 1. Tačka 2. Understand the prospect through business issues. Sad, mi često ulazimo, pogotovo kad je SaaS u pitanju, znači često ulazimo u trial, odnosno puštamo klijente da ga probaju, bez da smo tačno razumeli s kojim problemima se one susreću, recimo na day to day, week to week, month to month. Vaše poznavanje problema i generalno vaše poznavanje celokupne industrije ovdje stvarno mora da bude bezkrajno. Naprimer, najveći hype trenutno u publishing industriji je da svi hoće da prave taj paywall. Znači, znate šta je paywall? To je ono, vi platite pa onda smete da čitate članke. Paywall. I sad se svi, pošto je New York Times napravio 100 miliona na to, sad se svi odjednom počeli uložiti kako će sad svi oni da to pravi, to je sad ogroman hype. I onda da bi mi dizajnirali pravi trial, mi moramo da znamo šta je njihova strategija u narednih 3 do 6 do 9 do 12 meseci unapred, da vidimo da li će uopšte naš alat da doprinese ispunjenju njihove kratkoročne i dugoročne strategije. A za to, vi ovo jako morate da znate. Znači, mi imamo čoveka koji prati sve vesti iz industrije, koji je danas rekao, ja više ne mogu da čitam, ovo je, znači, non stop čita članke, koji stavlja paywall, ko je potpisao koga, ko je šta napravio, ko je otpustio kog urednika, znači ono, mi to sve vrlo detaljno pratimo. Ako ne pratite vašu industriju, ne možete razumeti šta su ti true business issues, znači šta to njih boli, zašto se on budi ujutru. I u ostalom, zašto je pristao posle tog vašeg briljantnog demoa da isproba vaš proizvod. Kad ste ga već tu dobili, nemojte ga izgubiti. Ok? Ima smisla? Nema? Ima? Ja još imam 20 minuta snage u sebi, pa onda ćemo posle vidjeti gde ćemo da dođemo. 3. Ovo sam već pominjao, ok? Znači, ne u vašem prodajnom procesu, nego u njihovom buying procesu. Znači, gde je taj vaš, gde spada free trial u celokupnom tom njihovom procesu? Znači, gde mu je mesto? Naprimer, znači, daću vam primjer. Imali smo klijenta koji je, znači, odmah posle trajala rekao, ok, za vreme trajala je rekao, ok, pošalji ugovor, mi ćemo pogledati ugovor i ukoliko se dogovorimo, znači ukoliko nam ovo sve odgovara, mi potpisujemo i krećemo. Fair enough. Imali smo klijenta koji je posle trajala rekao, ok, sad tek kad smo mi ovo isprobali, kad smo rekli, ok, ovo se nama sviđa,
a mi sad da pošaljete vi ugovor da mi pregovaramo umeđu vremenu. Imali smo recimo Toronto Star, gde smo sad potpisali ugovor sa Toronto Star korporacijom, gde se bukvalno na trial čekalo da počnemo, sve dok njihov legal nije sve dokumente pogledao. I sve se. I tek kad je sve potpisano unapred, sa predlogom ugovora o nastavku saradnje ili prekidanja, su oni tek rekli, ok, mi sad možemo da istestiramo. CBS Sports isto. Znači, naš ugovor sa CBS Sportsom će da bude na godišnjem nivou 3 do 4 puta manji nego što su oni platili njihove advokate da pregledaju celokupan ugovor. Ali onda to morate da znate. Znači, gde spada free trial? Da možete da pravite predikcije i da možete da pravite projekcije, znači, vašeg revenua unapred. Ako znate da imate 15 ili 20 ili 100 firmi u trialu i znate da vam je closing rate 80%, da možete da predvidite sve te stvari. Ali ako sales cycle se produži za 2-3 meseca, onda to više nije predictable. Naravno ako ste uzeli investicije. Investitor baš ne vole kad niste predvidivi. Okej? Ima smisla? Nema. Sad klimite ovako glavom, ja znam da ima smisla i ja ću onda da sedem i da lajnem na kauč. Ovde smo se mi jednom tako zeznuli da je bilo predivno, a kad kažem predivno ste gledali sa strane kako si ja znao i mi, kako gorim dok radim prodaju, a to je kada postavljate ciljeve triala, trudite se da budu što konkretniji i da ih bude što manje. Ne možete pogrešiti sa SMART-om, znate šta su SMART goals. Specific, measurable, attainable, time, nešto. Znači, sa SMART ciljevima ne možete pogrešiti, moraju biti merljivi, moraju biti vrlo precizni. Ali nemojte ulaziti, znači uđete u problem ako postavite previše ciljeva za trajanje. Ako imate, hoću da otkrijem ovo i ovo i ovo i ovo i ovo i da postignem ovo i da napravim ovo i da napravim to. Ima jedno divno pitanje, nemojte se plašiti da ga pitate, to je da li ovo sve vama zvuči kao realistično, da mi možemo da ispunimo u 14 ili u 30 dana koliko traje free trial. Da li je realistično da se ispuni to sve? Najčešće će dobiti odgovor, pa nije baš toliko realistično. Čak i šta bi bilo realistično, a da vi i dalje dođete do odluke koja vas tera napred, znači odluke koju ćete kazati da. I onda praktično dođemo do ciljeva s kojim smo zajedno zadovoljni. Ima smisla? Ok. Prošlo je 14 dana ili 30 dana ili 3 meseca ili koliko god se već dogovorio da to traje. Kako oni znaju da je došao uspeh? Znači, kako oni znaju šta je uspeh? Da li je to samo ispunjavanje ciljeva? Da li je to možda neki njihov interni osjećaj, neki gut feeling, koji ste možda jeste ili niste definisali? Jeste li možda nešto promaklo? Mi smo imali trial koji smo definisali, koji smo precizno postavili ciljeve i sve vreme na pola triala kaže, ok, ovo su ispunjeni su ciljeve. Prošlo 40 dana, ovo je super. Sledeći sastanak, bliži se kraj, mi pošaljemo ugovor, ne, nama treba real time, u realnom vremenu. Nikad niste pominjali ni jednog momenta, pitali se. Jer vam to treba ili vam ne. Tako da, šta je success? Znači, kako oni znaju da su uspeli? Kako znaju da su pobedili, da su otečali na brdo, zaboli zastavicu i... Znači, šta je successful trial?
Ok? Znači, ovde postoji za ove milestones, ne znam prevedem srpski, verovatno ima izraz, postoji jedna sjajna tehnika koja se inače u coachingu uči, a to je elicitacija, gde možete da koristite, skaliranje, gde možete da koristite vrlo jednostavnu tehniku, a to je, ako ste rekli, ok, na primjer, traje 4 nedelje. I mi ćemo svaki 7 dana da uradimo review, znači kad odradimo trening ili kad odradimo nešto, na svaki 7 dana ćemo da vidimo gde se mi tačno nalazimo i koliko smo blizu ostvarenja ciljeva. I onda možete da koristite tu tehniku skaliranja, probite gde se tačno nalazite. Tehnika je jako laka i jednostavna, a izgleda ovako. Na skali od 1 do 10. 10 mi trenutno nalazimo, gde je 10, vi ste spremni da potpišete. Koji god broj da vam kažu, pitajte, a zašto taj broj nije manji? To pitanje postavljate iz razloga da pustite njih da brane svoj odgovor, gde se oni to tačno nalaze u tom. Ili ako vam kažu 5, na primjer, sad od 1 do 10, mi smo na petici. Ok, šta znači petica? Šta, mislim, tražio sam te da kažeš gde se nalazimo, ti si nekako, nemam pojma šta je. Ok, ali šta za tebe znači 5? Ok, šta treba da se dogodi ili šta treba da mi zajedno napravimo da bi vi se pomerili napred? I kako ćete znati da ste se pomerili napred, da ste se približili tom nekom krajnjem cilju? I to morate stalno da radite. Znači, to morate konstantno da radite, jer na taj način ne samo da ćete njih u njihovim glavama približavati ka zatvaranju ugovora, nego ćete izbeći ono najgore, a to je da ste potrošili 6 meseci bijeći ih, natežući se, imati 750 Skype-ova i sastanaka, konačno dobiti da uđu u trial, naterati ih da probaju proizvod, oni probaju proizvod i na kraju kažu, neću. Iako je sve bilo super. Znači, uvek gledajte, to je onaj ABT, always be testing. Uvek proveravajte gde se nalazite u trialu. Mi to radimo na kraju svakog treninga koji imamo sa njima, i na kraju svakog treninga proveravamo. Da li su sve osobe koje su bile danas donosioci odluka? Ko još učestvuje u donošenju odluka? Kad možemo da imamo sastanak sa njima? Znači, nema napredovanja dalje dok se ne proda ljudima koji donose odluku. Tako da radite to skaliranje vam je super tehnika. Možete i sa mužem, devojkom, ženom, isto da radite. Ali to je neki drugi tehnik. Ok. Postoji jako puno načina kako ovo možete da obavite, znači da uključite celokupan tim u taj trial ili bar delove tima. Jedan od njih jeste da im šaljete različite izveštaje koje vaš taj software generiše. Mi to radimo vrlo agresivno, gde glavnom uredniku, njegovim zamenicima, čak i novinarima napravimo reporte i onda to masivno šaljemo. Znači da ih što više uključimo, da im što više budemo ispred očiju za vreme tog triala. Postoji gomilo načina kako to možete da uradite, ali zapamtite, engagement is king. Što ih više uključite u celokupan taj proces, to bolje. Ok? I keep it simple, stupid. Znači, mora bude što jednostavnije, što bezbolnije. Ako možete unapred sve datume da zakažete unapred sve datume. Nek se obavežu da će da se pojave online, imaju tendenciju da se ne pojavljuju kada vi zakažete te sastanke, jel? Tako da, obavezno, što jednostavnije, to bolje. Ok? Da? Znači, šta su stvari na kraju očekivanja? Da li oni očekuju da ih vi vanje dajnujete, da li očekuju da sednete na avion i da obavite poslednje razgovore pred njima, ili da li očekuju da sve vreme
pričate preko Skype-a ili preko računara. Znači, šta su njihova očekivanja? Kako oni vide celokupan taj trial proces? Ovo je isto. Znači, na kraju dana ovo i u jednu ruku ovo, ali praktično sve što sam do sada pričao, a izostio sam gomilu stvari, stvarno nije dobro. Znači, ovo i sve ima veze sa framingom, znači sa pravljenjima okvira. Znači, onaj ko kontroliše frame, kontroliše priču. Ako vi namestite vašu priču, vaš narativ, a to mislim da smo već na nekim od ovih meetupa i pričali, vi kontrolišete celokupan proces prodaje. Znači, vi morate da stavite, a to je na ovom prodajnom programu radimo, znači kako napraviti frame, kako napraviti okvir da vi kontrolišete kompletnu priču. A sa očekivanjima, to vi vrlo agresivno radite. Znači, vi pravite taj frame, odnosno okvir kroz koji će se celokupna komunikacija. Ima jedna fantastična rečenica koju je moj kolega, bivši kolega koristio kad priča o konkurenciji, a koja glasi ovako: ma šta ljudi pričali o konkurenciji, ja mislim da su oni okej. Stavili smo sad ovako. Ja mislim da šta god svi ostali pričali, ja mislim da su oni okej. Tako da, set. Pomoć. Evo, to je to. Ja jednostavno. Pitanje. Nadokradit ćemo ovo nekako jednu drugu prilikom već samo. Napričamo neke od 5 sati. Da bude bilo. Kada je taj uopšte ušao Zdravo, Nedna. Ćao. Sad ćemo ti uslikati. Da ti bude još neprijatno. Pa moje pitanje je glasilo, što je čudno, kad je uopšte trial nastao kao opcija koja se dešava u ovom svetu prodaje? Tako baš? Da. Okej, jako zabavno, znaš ili? Aha, baš pričaš. Okej, znači, trial se inače zove the puppy dog close. I puppy dog close je jedna divna tehnika koju su koristili prodavci životinja, pre svega malih, slatkih, predivnih kučića, koji kaže ovako: evo, vi uzmite se, porodice s decom, evo, vi uzmite ovo kuće, odnesite ga kući na nekoliko dana, 3-4, i ako vam se ne svidi, vi ga vratite. Tako da, to je puppy dog close. Znači, prodavci malih, slatkih, lovable životinja, daju ti životincu, posle tebi, ako se to slatko kuće ne svidi. Tako da, free trial praktično odatle počinje. Znači, prvo su ga počeli koristiti prodavci životinja, a posle prodavci big data analitike. Hvala. Još neko? Da? Ne? Ili neko ovde prodaje software slučajno? Ajde, šta prodajete? Pa generalno radim za firmu Lobosoft koja se bavi softverskim rješenjima za veleprodaje, maloprodaje. Jednim hvala lepo. Prvo sam se zahvalim tebi ili ti vama. Ne moraš upresivati. Ja se izvinjavam, ja sam mislio da pričam puno duže, ali sam opet treći Fairbanks i jedva stojim i imao sam 17 sastanaka danas, tako da ono... Ne, za toliko... Jedva stojim. Super, za toliko lekova i svega stvarno, hvala puno. Pojenta situacije da, ja sam već u pregovorima duže sa direktorom firme, da uradimo trial za naš software. Stvar je u tome da za trial za takav software, za VMS, znači Warehouse Management System, moraju da stignu određeni serveri i tako dalje bliže kako bi krajnji korisnik
mogao da vidi kako program funkcioniše. Sve radimo još preko štapa i kanapa, tačnije preko PPT-a i sastanaka dugih i tako dalje, i procenata nekih uštede itd. Ali smatram da je trial nešto što je jako bitno, jer uključi u potpunosti čula i jednostavno krajnji korisnik se uključi u sam softver i vidi kako radi funkcioniše. Tako da nemam neko konkretno pitanje, generalno... Ok, imam ja. Naravno. Kad klijent krene da ga koristi, koliko je njemu vremena potrebno da vidi da je dobio vrednost? Pa jako kratak period, zato što samo implementacijom softvera, ali sad je opet jako dugačak sales cycle za takav softver. Izuzetno je skupo. Firme koje koriste takav softver su, ne znam, recimo Dexico, Metalac, Gornji Milanovac i tako dalje, koji imaju velika fabrička postrojenja i jednostavno sama implementacija softvera da oni ugrade čitav wireless magnetski prostor 9000 metara kvadratnih nije tek tako. Zato kažem opet, treba prvo i osnovno doći do lida samog koji to želi da uradi, kamoli do trajna. Ali opet, okej, stvar je u tome samo da ne bi instant dobio kroz neki recimo mesec dana, bi sigurno dobio neki prvi rezultat. Mislim, pitanje je jednostavno. Toliko ti onda traje u stvari. Traje, da. Znači, kada on može prvu vrednost da dobije iz svega toga i tako ga i dizajniraš. Jasno, hvala vam. I kao sales budeš sve vreme, znači radiš i treninge, i radiš i obuke, i gledaš kako da izvuku, pogotovo ako imaš vrlo dug taj prodajni ciklus. Znači, ako to jako dugo traje, nemoj propuštati ništa slučaja. Znači, sve mora biti kontrolisano, sve mora biti markirano, sve mora biti obeleženo. Znači, ništa se ne prepušta slučajno. Pogotovo košta Boga i Oca. Košta. Još pitanja? Jedno kratko pitanje, molim vas. Ako možete samo da mi kažete da li imate iskustva sa blogingom u kontekstu prodaje, predprodaje, za free trial, nešto na to? Samo kao lead gen. Znači, mi koristimo naše blogove da bi dovodili potencijalne klijente na sajt. Znači, nama zato služi. Plus, naša content marketing strategija je da se mi obraćamo problemima u industriji. Ne pričamo o našem proizvodu. Znači, nigde ga ne pominjamo. Ne govorimo šta su problemi industrije, koji su problemi koji se taj urednik koji radi 80 sati nedelju, s čime se on svaki dan bavi. I kako njemu život može da bude nekako lakše. I onda to koristimo, ali, pošto smo startup, mi nemamo para za distribuciju, i onda vrlo malo lidova ide odatle, ali blog moramo imati. Ali blogovi lead gen, znači to vam je uvek lead generation, uvek, samo to. I lead gen možete da koristite u svrhu white papera ili case study ili nekih industry reporta, da vodite preko bloga, da vodite ljude na te stranice, gde onda kupite e-mailove i nešto stava. Što se tiče email marketinga, je to uključeno pred free trial proces ili... Ali mi to ne radimo. Znači, mi radimo live, uvek, i pošto, digitalno je vidimo kad se ko logovo, šta je gledao, gde je najviše vremena provodio, šta ga je interesovalo, koje reporte je otvarao, znači, mi vrlo gledamo sva moguća ponašanja koja se... Mislim, to je sad već toliko automatizovano, toliko smo mi to razradili, to nama ne oduzima puno vremena, jer ja već znam, ok, proveo si ovde vremena, već znam otprilike. Znači, mogu da pretpostavim pitanja koja ću da pitam. Još neko? Da? Ne? Da? Ajde. Jednostavno pitanje, nema toliko veze sa free trialom, ali kako shvatite da imaš dosta iskustva u B2B salesu, i enormno, mnogo najviše na svetu ikada. Ne, ja preterivao sam. Naravno, reci mi možda i ja. Možeš da koristiti neki CRM koji recimo ti koristiš da... Mi Pipe Drive koristim. Kako? Pipe Drive. Ne stonce. Da, znam.
Neki Ma, free? a zašto je mali tim? Znaš, znači sve zavisi od veličine tima. Dobro. Znači, ako je mali tim, Pipedrive ti je i više nego dovoljan. Da pronađeš gde ti je bottleneck, gde najviše vremena gubiš, gde možeš najviše da napreduješ. Za velike timove već nešto ozbiljnije bi bilo. Salesforce ili tako nešto. Ali ako ste mali tim, ne, zaista, znači nema potreba. Znači nema. One man show. Pa one man show, Pipedrive ti je sasvim dobro. Još neko? Nešto? Da? Ne? Dobro. Ajde samo vrlo kratko, vi ovo sad inače da znate premijerno vidite, ovo niko pre vas nije vidio sem nekih ljudi koji jesu videli. Dopada mi se. A to je ovaj business to business startup sales program koji mi u stvari zajedno sa ICT Hubom radimo. Generalno smo napravili, odnosno sam napravio 8 modula i cilj je da ceo program donese taj repeatable sales proces. Znači, dobijete sve alate da imate repeatable sales proces, biće maksimalno 10 pojedinaca i 5 timova i bit će fokus znači, na B2B-u, s tim što ćemo mi raditi selekciju ko će upadati u program i 2 tima će biti subvencionisana od strane ICT Hub. Da znam. Te neke generalne informacije imate na sales.icthub.rs, tako da možete da pogledate ceo landing page koji je vrlo lepo i prelepo dizajniran. Pohvalite tamo, da će vam nikad ima šanse. A ovo su generalno moduli tih 8 modula koje radimo. Znači radimo komunikacijne modele, mapiranje kompletne organizacije. Znači, ako već krećete u neku kompleksnu prodaju gdje imate 2 ili više ljudi koji donose odluku, kako izmapirati celu organizaciju, lead gen on i offline, kako raditi demo. Ovo što smo radili danas samo puno dublje, više i mene zdravijeg. Closing the sale radim samo 2 tehnike. 4 sata radimo 2 tehnike, koje su vrhunske, koje rade u 21. veku i koje su actually, u stvari nisu tehnike, nego više način razmišljanja, ali ajde da ih uzmemo tehnikama. I onda će moj drugar i kolega Bojan raditi customer success, on je naš head of success, tako da on će šta? Sales.icth. Neka pitanja za ovo? Biće kampanje, ima neke blog poste, i moj brat pisao, tako da ako vidite da reklame blog poste, ako se ne sviđa, to je on pisao, da sam ja pisao, da se odmah ogradim. Neka pitanja za ovo? Ima? Nema? Hvala vam svima. Sledeći put biće iscrpni, sledeći put sad me očekuje još i sad i nešto vožnje do Novog Sada, tako da vidjet ćemo kako će se to